Kažu, o, govorili, o Musa, fed'u lana rabbeke yukhrij lana mimma tumbitu l-ard. O Musa, moli tvog gospodara da nam pošalje, odnosno da nam da da jedemo ono što zemlja izbacuje, što zemlja faktički rađa, što sije po zemlji, nemoj ovo što nam pada s nebesa. Kažu, islamski učenjaci, zasitili su se onoga što je veliki hajr bio za njih. Zasitili su se onoga što je bilo itekako zdravo, bitno. Nisu znali da razluče šta je dobro, a šta je loše. Pa šta oni traže? Hoćemo kada jedemo ko što smo jeli dok smo bili kod faraona, dok smo bili u Egiptu, da jedemo šta? Min bakliha wa qithaiha wa fumiha. Hoćemo da jedemo povrće. Kažu ovo min bakliha jeste sve ono što nema stablo, povrće koje rađa po zemlji. Hoćemo da jedemo krastavice, hoćemo da jedemo negdje stoji pšenicu, da je prevod fumiha, a negdje stoji da je prevod thumiha, da jedemo bijeli luk. Hoćemo da jedemo u adesiha, da jedemo leću. Hoćemo da jedemo crni luk. Pazite, mijenjaju prepelice, mijenjaju posebnu hranu koja im stiže od Allaha subhanahu wa ta'ala, ta najukusnija hrana, za nešto što je mizerno i što je nisko. Kaže dalje uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala, قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير. Reče Musa, pa zar ćete zamijeniti ono što je malog, slabog kvaliteta za ono što je dobrog kvaliteta. Pazite, dan danas imamo ljude koji ne razmišljaju kako treba, nego mijenjaju ono što je dobro za ono što je loše. Pa Allah subhanahu wa ta'ala dao nam je da znamo, da razlučimo našim mozgom, našim razumom šta je za nas loše. Pa je loše za nas droga, loše je za nas duhan, cigare, loše je za nas alkohol, loše je za nas sve ono što nas ubija. Treba čovjek da se čuva ti stvari, da beži od te hemijske hrane, što kažu, koja u sebi ima mnogo hemije, da se vrati, da koristi ono što je zdravo, čisto, što nema te hemije u sebi. Međutim, tako su nam napravili da ono što je zdravo i ono što je lijepo, čisto i tako dalje, da to nema ukusa. A ono što naprave hemijskim putevima, tu ima ukus lijep, tu su, znači, privlačno za djecu, tu je privlačno za odrasle, tu je, i onda narod jede ono što manje vrijedi, a ostavlja ono što je mnogo lijepo i što je zdravo za njega.